Sinoć je teritoriju grada Čačka zahvatilo nevreme, praćeno obilnim padavinama koje su dovele do izlivanja kanala na periferiji grada. Najugroženije je poljoprivredno zemljište, ali je bilo izlivanja i u nekoliko domaćinstava. Zoranu Paniću iz čačanskog sela Trbušan i svi usevi su pod vodom. Obilne padavine i zemlja zasićena vodom, koja nije imala gde da se izlije, ozbiljno je ugrozila ovogodišnji rod. Voda je za sat došla da mi nismo znali kućemo. Niti mogu da pomognemo šta je ništa, gledaš i šta je tu. Ovo je voćnjak, otištamo imamo kukuru, dječan, pšenicu, to je sve još uvek u vodi, ovo i vidi se. Tako da je, šteta je prilično dobra, šta možemo. Slična situacija je i kod njihovih komšija. Oranice kukuruza podsećaju na pirinčana polja, a bitka sa bujicom koja je pretila da uđe i u kuće trajala je do kasnih večernjih sati. Što se tiče ove parcele iza nas, ona je juče bila poplavljena totalno pod vodom, usev je kukuruz na njoj bio, više nije. Pa mi smo uvek imamo taj problem od ozgo što nama voda s brda dolazi. To je kod nas 2014. godine, to je bila poplava samo taka. Kod mene generalno nije strašno koliko je moglo da bude, ali kod komšija ispod mene dole to je haos. Se dešavalo i ranije. Pola 12 sam sinoć bio kod Ljubana Vidovića do pola 12. Čistili, pumpa je dolazila, čistili. U mesnoj zajednici Loznica za nepunih 7 dana ulice su dva puta poplavljene, ali za razliku od prošlog petka kada se izlila Loznička reka, ovoga puta su problem izazvali kanali i nepropisni prelazi kojih na manje od 4 km ima ukupno 12. Najkritičnije, što kažu, jake su padavine i najkritičnije su propusti koji su ugrađeni počev od Rovića česme, kod prodavnice, ovde kod doma i tako redom dole. Propusti od cevi. Sve gde su profilni mostovi, tu nema zagušenja. Sve nadležne gradske službe od noća su na terenu kako bi sanirale najkritičnije tačke. Naša javna komunalna preduzeća i civilna zaštita su odmah izašle na teren. Zajedno smo i tokom noći bili da pomognemo ugroženim stanovništvu. Nekoliko kuća u Trbušanima je i ušla voda, dosta, da kažem, poplavljenih dvorišta ulicama Savkovića Kosa, Matine, Livade i u Trbušanima. Opet kažem, pripadnici civilne zaštite bili su na usluzi građanima. Mi to smo nastali od ranog jutra kako bi svima pomogli. Meštani čačanskih sela kojima su imanja poplavljena sa strahom gledaju u nebo jer im vremenska prognoza ne ide na ruku. I kako kažu, voda će se jednog dana povući, ali šta će iza nje ostati, pitanje je. Za Pink televiziju Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije.